Poštovani gledalci televizije Kanal 25, naš današnji gost bit će Milica Radović, koja je potpredsjednik Demokratske stranke Srbije. Imamo dosta povoda za ovaj naš razgovor, krenut ćemo nekako od najaktuelnijih tema na političkoj sceni Srbije, a to je dobijanje statusa kandidata Srbije za ulazak u Evropsku uniju. Milice, kako vi vidite ovo dobijanje statusa kandidata, kako ga tumačite, na koji način Srbija može da funkcioniše u perspektivi po vama? Pa tačno je da je Srbija dobila status kandidata pre par dana, ali ja ne delim nikakav optimizam kada je u pitanju ta informacija, s obzirom da nam status kandidata ništa pozitivno neće doneti. U formalnom smislu on podrazumeva samo savladavanje jedne prepreke ka članstvu u Evropskoj uniji koja može da potraje jako dugo. Imamo primere zemalja, recimo kao što je Turska, od 99. je u članu, odnosno status kandidata ima, a faktički o njoj se uopšte ozbiljno ne razmatra u pravcu učlanjenja u Evropsku uniju, tako da mislim da očigledna sudbina i Srbiju na tom putu očekuje. Građani, ono što je vrlo važno da kažem, neće živjeti bolje od dobijanja statusa kandidata, a cenu koju plaćamo za dobijanje takve jedne odluke, koja faktički, opet ponavljam, ne znači ništa, je izuzetno velika. Plaćamo je otuđenjem dela teritorije, odnosno otuđenjem Kosova. Kako objašnjavate tu situaciju oko Kosova? Je Srbija zaista po vama izgubila Kosovo? Srbija je na dobrom putu da učini onaj poslednji čin u faktičkom priznavanju Kosova, prvenstveno zbog toga što ovi pregovori koji se vode između Beograda i Prištine imaju jedan jedini cilj, a to je međusobno priznanje Kosova i Srbije kao dve nezavisne države, jer to ću naravno da argumentujem, ja kad pričam volim da i argumentujem ono što kažem, to ću da argumentujem primarima koji kažu da je Srbija kroz onaj sporazum o integrisanom upravljanju granicom uspostavila faktički granicu između svog centralnog dela i između svoje južne pokrajine, kroz sporazum o slobodnom protoku robe i je faktički Srbija naterala ne samo Srbe u enklavama, već i Srbe na severu Kosova da se odreknu srpskih dokumenata i da faktički da se odreknu i svog srpskog identiteta i da priznaju kosovska dokumenta kao svoja važeća dokumenta. Kroz sporazum o katastarskoj evidenciji Srbije je priznala nadležnost Vrhovnog suda Kosova kao legalne i legitimne institucije. Vidimo da je Srbija priznala i carinu, carinski pečat, da priznaje univerzitetske diplome sa Kosova. I ono što je najstrašnije, desilo se pre par dana, vidimo da je postignuti dogovor oko regionalnog predstavljanja Prištine u tom pogledu što je Srbija priznala da se sada Kosovo predstavlja kao samostalno, sa naravno jednom pahuljom, zvezdicom ili fusnotom, kako god želite, ali u faktičkom smislu sloboda mu je data apsolutno da se predstavlja kao skoro nezavisna država. I mislim da je, mislim, ja se osjećam vrlo loše što ću da citiram reči gospođe Tahiri, koja je rekla Kosovo je danas predstavljeno sa pahuljom koje će nakon ove zime da se otopi, i čini mi se da je to nešto u kom pravcu će, nažalost, sa ovakvim postupcima vlasti da se i odvija dalja situacija. To je praktično bila i posljedica tog pregovora u tim silnim razgovorima, jer negde 20. nekog februara Srbija je bila daleko od statusa kandidata. Jest. Međutim, jednostavno se preko noći nešto dogodilo. Jest. U tim pregovorima. Ako se sećate, jedna od osnovnih uslova je bilo da se Srbija odrekne rezolucije 1244. E sada, pošto se videlo da je srpska strana izuzetno čvrsta u svojim shvatanjima i stavovima, da od toga, naravno od toga ne može da bude reč, jer bi istog trenutka vlada Borisa Tadića izgubila kada bi to javno rekla, onda su prihvatili da se faktički, ja se izvinjam što govorim kolokvijalno, ali ispod žita stvari dešavaju.
Naša vlast je sada prihvatila da se, čak i ako raspiše izbore na Kosovu, a to je pod velikim znakom pitanja, da učini sve da se oni ne održe. Onog trenutka kada vi ne održite izbore na Kosovu ili kada ne obezbedite uslove za održavanje izbora na Kosovu, tog trenutka se srpske legitimne institucije na Kosovu, koji su jedini oslonac života na Kosovu, gase. I tog trenutka vi faktički izdajete rezoluciju 1244. Da. To je bio uslov. Više tu teritoriju. Vi teritoriju imate u onom trenutku dok Srbija de facto ne prizna Kosovo. Znači, odnosno i de jure, ako ćemo iskreno, jer ona je već na putu da ga de facto prizna. Dok faktički ne kaže da, mi priznamo Kosovo kao nezavisnu državu, tada Kosovo ne može u pravnom smislu da bude nosilac pravnog subjektiviteta, niti može da postane uopšte država članica. Ali, nažalost, stvari idu u tom pravcu da se Kosovo prizna kao nezavisna država i moje mišljenje je da je tu ovaj put potpuno nezaustavljiv. Ali, postavlja se zaista jedno pitanje koje je više nego logično. Da li uopšte narod u Srbiji mogao da očekuje bilo šta drugo od vlasti koja je pre, ako se ne varam, nešto više od 6 meseci tražila od građana, od Srba sa Kosova, da se barikadama usprostive uspostavljanju prištinskih institucija na Kosovu, da bi ih sada pre nekoliko, ako se ne varam, žandarmerijom sa istih tih barikada faktički terala. To je ono što u jednoj rečenici prikazuje celokupan apsurd ovakve situacije u kojoj se nalazimo i ono što je najgore u celoj priči, jednostavno ključni i onaj zadnji domet do kog srpska vlast ide u ispunjavanju svakog pa i onog najgoreg uslova postavljenog od Vašingtona i Brisela. Da. Jeste, u jednom momentu je bio problem sa Rumunima, odnosno sa vlastima, uveče je bio problem, a već ujutro bilo sve u redu. Znate šta, onog malo trenutka... Malo onako začuđujuće deluje na mi, nas, mi uopšte još građane. Uvek ne znamo šta je sve dogovoreno. Da, koja je pozadina svega toga. Koja je pozadina svega toga, kao što nismo znali dosta dugo da je Ministarstvo unutrašnjih poslova, recimo, potpisalo sa EULEX-om u trenutku kada država Srbija nije priznala EULEX kao legitimnu misiju na Kosovu. Tek se kasnije ispostavilo da je Ministarstvo unutrašnjih poslova potpisalo protokol o policijskoj saradnji sa EULEX-om, koji faktički znači uspostavljanje jedne granice sa Kosovom. E, kada smo to kasnije, tek posle nekoliko vremena saznali, sada još uvek nismo u situaciji da potpuno jasno sagledamo posledice onog sporazuma koji je potpisan između... Zato je Dačić možda i zapeo u Briselu u tom momentu. vrlo moguće. Svašta se dešava. Mislim, stvarno nije razlog apsolutno za slavlje, niti naročito ne za pevanje, jer zemlja se nalazi u izuzetno teškoj situaciji. Mislim da kada bi svi mi bili i mnogo više ozbiljni nego što smo sada, mislim da bi država ipak stala na svoje noge. Jel ima nekih mogućnosti da ipak Srbija zadovolji te kriterijume koje traže Evropska unija? I da jednog dana bude punopravan član? Mislim da je iluzorno danas posebno govoriti o tome da će Srbija bilo kad postati član Evropske unije. Iluzorno je govoriti danas, posebno u situaciji koja vlada u Evropskoj uniji, a Evropska unija je zahvaćena jednom izuzetno teškom ekonomskom i političkom situacijom i ona sama sebi sa ovakvim stanjem ne može da pomogne, tako da je iluzorno govoriti o procesu daljeg proširenja koje za mnoge u Evropskoj uniji znači upravo uvoz novih problema i produbljivanje onih starih problema koje Evropska unija sada ima. Ja ću samo da vas podsjetim na par primera da recimo kakvo je samo, koje oslikava na najbolji način kako je ekonomska situacija u Evropskoj uniji danas. Zemlje najjače ekonomije unutar Evropske unije su zahvaćene ogromnom ekonomskom krizom. Recimo, nemački dug je prevazišao 2000 milijardi evra ili 83% bruto društvenog proizvoda. Italijanski dug je približava se granici od 1900 milijardi evra ili 120% bruto društvenog proizvoda, a francuski dug je negde na nivou od 82% bruto društvenog proizvoda ili 1500 milijardi evra. Ja namerno ne pominjem one države unutar Evropske unije koje su na ivici bankrota ili kolapsa, za čije spasavanje Evropska unija izdvaja ogromna sredstva da bi ih podigla i stavila na svoje noge.
I kada sagledamo takvu jednu situaciju, onda je potpuno neracionalno govoriti o tome da će Srbija bilo kada postati član Evropske unije. Meni je žao što to govorim, ali je činjenica da Da, ova... to je neka realnost u ovom trenutku. To je realnost i nažalost mislim da će to da se dešava i u budućnosti, da ništa tu faktički neće biti promenjeno zbog toga što Evropska unija ne želi da uvozi probleme unutar same Evropske unije. U državi Srbije, ono o čemu se danas jako malo govori, nisu započete suštinske reforme. Vi imate pravosuđe u kom su se odigrale neke reforme, ali koje je na ivici kolapsa. Ovako pravosuđe jednostavno ne može da opstane, jer ono je generator budućih i mnogo većih problema, ne samo kada je u pitanju efikasno pravosuđe, već uopšte znate sami o čemu pričam, i mreža sudova je promenjena, i broj Da. sudija je onako određen preko noći, bez ikakve neke detaljnije analize koliko je stvarno Srbiji potrebno sudija. Naravno, ja ovo govorim sa aspekta nekog ko je radio u beogradskom pravosuđu i zna u kom pravcu se razvija pravosuđe danas, i naravno ovo što govorim, ovo je prvenstveno iskustvo koje danas postoji u beogradskom pravosuđu, ne znam kakva je situacija u Odžacima i tu se ograđujem, ne bih da govorim nešto što ne poznajem, ali je taj proces unutrašnjih reformi je Srbiji itekako neophodan, mnogo važnije od formalnog i pukog ispunjavanja svakog uslova koji nam je postavljeno od strane Brisela. Jeste, te reforme, evo vidimo i sami da godinama idu sporo, a tek će sad biti određenih problema, jer Evropska unija sve hoće da ima čisto. Znači, tu nema nikakvih odstupanja, apsolutno. Da li je ovo beo papir ili žuti papir ili crveni, zna se koji može da prođe. To jeste, ali Evropska unija neće pominjati probleme koje se odnose na unutrašnje reforme sve do onog trenutka dok ne postigne svoj zacrtani cilj, a to su politički uslovi koje Srbija mora da ispuni. Jednostavno, ne smemo da zaboravimo činjenicu da je ova vlast potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju nakon takozvanog proglašenja kosovske nezavisnosti, u trenutku kada je 17 država članica Evropske unije, sada već 22, priznalo Kosovo kao nezavisnu državu. Tog trenutka je vlada Srbije na čelu sa Demokratskom strankom jasno rekla da su za nju mnogo važnije evrointegracije od očuvanja svoje teritorije. Jer nemojmo zaboraviti, danas se nalazimo u Vojvodini. Kosovo je, ono što se dešava sa Kosovom, je samo, ako se ovako nastavi ovim putem, samo početak onoga što će da se dešava sa ostatkom države. Da, u drugim rečima, početak propasti Vojvodine, da tako kažemo, Početak, u da, nekom delu. početak jednostavno dezintegrativnih procesa koji su više nego vidljivi u Vojvodini. Naravno da su počeli onog trenutka kada je usvojen ovaj protivustavni statut Vojvodine. I nažalost mislim da se dešava sve na tom planu, prosto da se desi u neko dogledno vreme sličan scenarij. Jel postoji neka mogućnost da se to promeni nekako nakon ovih izbora koji slede ili krajem aprila ili početkom maja, da dođe neka druga opcija na vlast? apsolutno postoji mogućnost da se promeni. Mislim da ova vlada je pokazala šta može, u državu je dovela na sam rub propasti i jasno je da je politika Evropska unija nema alternativu, potpuno krahirala, jer zemlja nikada nije bila u težoj ekonomskoj i političkoj situaciji. To danas ne govori samo primer Kosova, to danas govori uopšte ekonomska situacija u kojoj se svako od nas danas nalazi, a ona ni najmanje nije svetla. Ako vama dnevno ostaje 500 ljudi bez posla, ako se mi zadužujemo u jednoj sekundi 110 evra, a dnevno 9,5 miliona evra, to su podaci iz 2011. godine, sad je 2012. još uvek nisu objavljeni ovi najsvežiji, ali to je činjenica, onda se takvoj državi bez ikakve vizije i strategije da iz takvog stanja izađe ne piše dobro. Tako da postoji itekako mogućnost da na sledećim izborima bude bolje, ali je važno da narod prosto shvati da je neophodno da se na ove izbore izađe i da se da šansa nekim drugima koji do sada, bar u Vojvodini, u poslednjih 12 godina nisu bili na vlasti. Pre nego što govorimo o samoj politici Demokratske stranke Srbije, da se još malo vratimo na Evropsku uniju, da nam kažete ovako, koje su pozitivne stvari Evropske unije?
iz vašeg ugla. Naravno, naravno da postoje pozitivne strane. Mi smo se kao stranka uvek zalagali za poštovanje evropskih vrednosti i za postizanje evropskih standarda i to je nešto što je tekovina Evropske unije koje uvek treba da budu poštovane. Mi, bez obzira što zastupamo jednu politiku političke neutralnosti koja podrazumeva da treba da sarađujemo sa svakom državom članicom Evropske unije i svakom državom sveta, treba da sarađujemo koliko postoji interes i na jednoj i na drugoj strani, ali na jednoj ravnopravnoj osnovi i bez težnje za članstvo u Evropskoj uniji. Ali bez obzira na naš takav stav, postoje stvari koje su dugoročne vrednosti Evropske unije. Mislim da je neophodno da se i dalje radi na usaglašavanju našeg zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije, ne zarad Evropske unije, nego zarad nas samih, da bi se uveo red u državu, da bi se znali kako dolazimo do određenog cilja, da ne bi bilo korupcije, da ne bi bilo pljačke i krađe na svakom koraku kao što je to jednostavno nažalost naša svakodnevica. Važno je da se recimo u sistem javnih tendera uvede red. E to su sve pravila koje možemo da preslikamo iz Evropske unije, jer tamo ipak postoje određena pravila ponašanja, mi smo još uvek nažalost daleko od svega toga, ali treba težiti onome što je dobro u Evropskoj uniji i postoje stvari koje su dobre, treba ih preslikati, ali ne možemo da preslikavamo na račun, ne možemo da ispunjavamo svaki uslov Evropske unije na račun prosto odricanja od svoje sobstvene teritorije. To ne postoji ni jedna zemlja danas u svetu koja cenu evropskih integracija plaća jednostavno svojom sobstvenom teritorijom. To ne samo da danas nije zabeleženo, nego ne postoji uopšte primer u istoriji. To je neko zacrtao još pre 20-25 godina i strogo se poštuje taj scenarijo, vidimo i po primeru Hrvatske, Bosne i Hercegovine i tako dalje, Makedonije. Sve je neko izrežirao i tačno se zna ko kako vuče koje poteze u datom trenutku. To, znate šta, izvinjam se ako vas prekidam, samo jednu rečenicu. Nažalost, ne možemo da uporedimo primer ni Bosne i Hercegovine, ni Hrvatske, ni Makedonije sa primerom Srbije, jer oni nisu bili izloženi takvom jednom scenariju da moraju da se odreknu svoje teritorije. Nisu imali, ali gledajte, imali su, recimo Hrvatska ima veliki problem prava manjinskog naroda, srpskog naroda koji je proteran. Nemojte da zaboravimo Oluju i Bljesak, gde je faktički izvršeno etničko čišćenje, gde je 250.000 ljudi otišlo sa tih teritorija, ostali su potpuno obespravljeni i recimo Hrvatska nije imala problem zbog samog tolerisanja, ajde da kažem, profašističkih snaga i zbog toga što nije rešila problem manjinskih prava, prvenstveno mislim na srpska prava, a ušla u Evropsku uniju. To je kud i kamo mnogo manji problem od problema koje Srbija ima, naravno sa Kosovom, ali ovdje se ne postavlja pitanje kakvo je stanje i kakva su prava srpskog življa na Kosovu, nego se jednostavno posmatra problem iz potpuno drugačije perspektive koji je, nažalost, za naše pogled, gledište i sa našeg stanovišta izuzetno loš. Koje su loše strane Evropske unije? Pa loše strane Evropske unije su te što postoje politički kriterijumi koji važe od države do države. Recimo, jedna država može da ima određene uslove koje će da ispuni, koje važe samo za nju. Za Srbiju, kao što vidite, važe uslovi koji su neispunjeni. Mi nikad nećemo moći da ispunimo ono što Evropska unija od nas traži, jer se ona neće završiti na Kosovu. Počet će sa Raškom oblašću, završit će se sa Vojvodinom. I daj Bože da to bude kraj. I sada se postavlja pitanje šta je cilj te Evropske unije? Da zemlja bude slaba, kao što je Srbija, jer Srbija kao jaka, kao jednostavna zemlja koja je predvodnik na Balkanu, nikome takva ne odgovara. Jer kad je Srbija bila jaka, druge države su očigledno bile mnogo, ipak su bile u nekom, ajde nazovi zapećku, država Srbija je uvek imala tu centralnu poziciju na Balkanskom poluostrvu i ona je bila najjača. A zamislite poziciju stare Jugoslavije na Balkanu. Da. I zato Jugoslavija je vjerovatno i rasturena. Da, zašto je rasturena? Zato što nekome nije odgovaralo. E sada je za nekoga i Srbija velika, pa je treba rasparčati. Pa ajde da vidimo gde je kraj tim uslovima koji dolaze iz Brisela. Da, da. Je li ima još neka loša strana Evropske unije? Pa to je, ja naravno govorim sa ovog aspekta koji se odnosi na samu Srbiju. Ne postoji u našem, za nas, ne postoji ništa gore od toga što Evropska unija zahteva od Srbije da se odrekne svoje teritorije.
To je nešto što je za nas apsolutno neprihvatljivo i mislim da to nije čak ni sa poštovanje onih evropskih vrednosti utemeljeno. Jer ako kažemo da međunarodno pravo treba da se poštuje, treba da važi, da ono treba da bude iznad nacionalnog prava, onda ne postoji ni jedno razumevanje za nepoštovanje rezolucije 1244 koje kaže da je Kosovo neotuđivi deo Srbije, i onda ne postoji naravno opravdanje za to što se povelja Ujedinjenih nacija ne poštuje i što se naravno međunarodno pravo zamenjuje međunarodnom silom. Pogledajte primjer bombardovanja Srbije, da li je bilo uopšte bilo kakvog legitimnog osnova za bombardovanje Srbije koje se kasnije nazvalo milosrdnim anđelom ili humanitarnom intervencijom. Pa to je toliko zastrašujuće, to je zastrašujuće poigravanje sa sudbinom jednog malog naroda na Balkanskom poluostrvu. To je nešto što je neprihvatljivo. Evo danas recimo koliko je apsurdna situacija koja vlada u državi. Danas je recimo za bombardovanje 99. godine zabranjeno da vi kažete da je izvršen zločin ili agresije, nego se kaže samo da je došlo do intervencije. To je reč koja se koristi u našem svakodnevnom govoru. Šta će recimo deca za 15-20 godina misliti o 1999. godine, na koji način će njima predstaviti njihovi profesori šta je bilo te godine? To je veliko, to ja nažalost ne mogu da pomislim ništa pozitivno zato što vidim kakva je iskustva uopšte sa programima, u školskim programima koji su danas aktuelni, recimo i koliko znam, deca u Vojvodini uče po potpuno drugačijem školskom programu nego recimo deca u Srbiji. Sad je postavlja se pitanje da li je to slučajnost? Da li je apsolutno i to neophodno da smo na to isto morali da pristanemo? Pa onda recimo umjesto glavnog grada Beograda, koji je naravno glavni grad cele Srbije, ispravite me ako grešim, ali sam čula da recimo deca u Vojvodini govore da je glavni grad Novi Sad. Mislim, to je... Nisam joj čuo za takvu priču, ali proverit ćemo. To je, proverite, to, mislim, ja isto ovde se ograđujem, jer nisam potpuno sigurna za ovo što govorim, ali su to, znam sigurno da postoje dva različita školska programa u Srbiji i u Vojvodini. Tako da, zbog ovog pitanja koje ste mi pitali, kako će uopšte deca da budu informisana kroz 15 godina, nisam neki preterani optimista, da će istina doći na videlo. Da. Na čemu se generalno zasniva vaša politika, odnosno konkretno na čemu se bazira, koje su vam neke ključne odredbe, strategije, za čega ćete se vi zalagati u perspektivi, s obzirom na ovu sadašnju situaciju na političkoj sceni Srbije? Mi smo jedina stranka koja je izašla sa jednim vrlo sistematski izrađenim programom ekonomskog razvoja od 2012. do 2017. godine i jedina smo stranka koja je odmah na početku krize izašla takođe sa ekonomskim programom koji je naravno sada dopunjen. Nudili smo rešenja onda kada niko drugi nije hteo ne da nudi rešenja, nego čak ni da prihvati razgovor na temu izlaska Srbije iz ekonomske krize. Setit ćete se da su mnogi ministri tada govorili da je kriza nova šansa i da je to jednostavno raj za Srbiju i da ćemo mi u tom kriznom periodu vrlo prosperirati. Ja bih vrlo volela da se to desilo tako, ali nažalost mislim da tim lažima nikad nema kraja. Jednostavno ova vlast je došla na vlast tako što je obećavala kule i gradove, tako što je obećavala 200.000 radnih mesta, pa smo na kraju ostali bez 250.000 radnih mesta. Obećavala je, ne znam, 1.000 evra za akcije, pa na kraju od tih 1.000 evra ljudi su uspeli da dignu 13 ili 17 evra, koliko, ispravite me, koliko su uopšte dobili. Tako da mislim da tim lažima kraja nema. Jednostavno mislim da treba realno i racionalno da se stvari sagledavaju. Mi nudimo uvek rešenja i bez obzira što smo opoziciona stranka, mi smo uvek imali jedan odgovoran odnos prema državi. Ekonomski program nudimo kao rešenje. Gledajte, mi nismo sujetni. Da, delujete kao konstruktivna opozicija. Mi nismo sujetni. Gledajte, možda u tom ekonomskom programu postoje stvari koje ne valjaju, ali smo potpuno raspoloženi da ih promenimo i da kažemo dobro, ponudite bolje rešenje, ali mi nudimo osnovu. Zašto vlast nije izašla sa određenim predlogom izlaska iz ekonomske krize? Zašto vlast nije rekla, pa dobro, hajde sada da vidimo kako možemo da prevaziđemo, ako ne na duži rok, ono bar na kraći rok,
posledice ekonomske krize. Toga nije bilo. Ja znam, ja sam poslanik u Skupštini i znam da smo nudili rešenje, da smo nudili saradnju sa predstavnicima vlasti u pogledu toga. Oni su naravno tu svaki oblik saradnje odbijali. Već punih 8 godina vi ste poslanik u Skupštini Republike Srbije. Hteo sam samo da vas pitam ovo pojavljivanje Božidara Đelića u posljednjem momentu. Kako to komentarišete? Jer znamo da je pre izvesnog vremena on podneo ostavku kada Srbija nije prošla kao kandidat, odnosno kao država koja treba dobije status kandidata. Da, on je podneo ostavku, sad odjednom se pojavio u prvom planu. On je podneo ostavku, ali to u stvari govori koliko su njegove namere prilikom podnošenja ostavke bile ozbiljne. Naravno da on to tad nije ozbiljno shvatao, ali s obzirom da je za njega više onako uvreženo shvatanje jeste da je on čovjek koji mnogo obećava i čije obećanja se ni najmanje ne ispunjavaju, i pošto verovatno nije mogao da podnese lični teret sa kojim je bio opterećen, a to je obećanja koje nemaju svoju realizaciju, on je bio prinuđen na takav jedan korak, ali u posljednje vreme vidimo njegovo učestalo pojavljivanje u medijima i kao da izlaze sa jednim potpuno drugačijim programom od onoga u decembru u decembru podneo ostavku. To me podsjeća na fudbalska dešavanja kad trener uoči jedne utakmice vidi da će izgubiti pa kaže ja ću podneti ostavku, nema veze, pa se vraća posle mjesec dana pa kaže izvinite, ja sam selektor ove ekipe. Da malo uprostimo ovo dešavanje u politici. To ste potpuno u pravu, ali on naravno ne bi mogao to da radi sam da nema podršku vlasti, i to u stvari se govori koliko je ova vlast ozbiljna i koliko ovoj vlasti može da se veruje na reč. Kada kažete jednom, podneli ste ostavku, izvolite, povucite se iz javnog života. Pa do sledećih izbora, evo izbori će biti za koliko, za par meseci, za 2 meseca najkasnije. Da. Zar niste mogli da sačekate ta 2 meseca pa da se pojavite dostojanstveno, da kažete ja jesam, povukao sam se iz javnog života, više me nema, ali to samo govori koliko je reč data javnosti važna za određene ljude. Poštovani gledalci, vi pratite popodnevni program na televiziji Kanal 25. Naš današnji gost je Milica Radović, koja je potpredsjednik Demokratske stranke Srbije. Milice, pošto ste ovako prvi put na našoj televiziji, da se malo predstavite našim gledalcima, kako je tekla vaša politička karijera do sada? Pa ja sam ušla u stranku sa nepunih 19 godina i to je poprilično, imam političko iskustvo do sada. 2003. godine sam izabrana za narodnog poslanika i na toj poziciji se i danas nalazim. Inače, završila sam pravni fakultet, položila pravosudni ispit, pre toga 4 godine radila u pravosuđu, prvo kao pripravnik, posle kao saradnik, i jednostavno sa nekim malim iskustvom ušla u radnim iskustvom, ušla u jednostavno parlament, gde sada evo već sam nadmašila tu svoju karijeru u sudu. Gde vam je bolje bilo, da li u sudu ili u politici? Znate šta, ja sada da su mi ove godine i ovaj način razmišljanja, verovatno bi mnogo dublje razmišljala o tome da li se upustiti u politiku, jer ovo je jedan, iskreno da vam kažem, rizičan posao. Vi danas jeste poslanik, sutra možda niste, a vaša karijera onog trenutka kada uđete u politiku, moja je recimo specifična jer sam bila u pravosuđu, može nakon vaše političke karijere da prestane, jer su, kao što znate, politika i pravosuđe potpuno nespojive dve opcije, i zbog toga ja lično mislim da možda ako se jednog dana budem vraćala u svoje profesionalne vode, da će to biti poziv advokata, a nažalost sudija više ne, jer imam politički žig i to u današnje vreme bar formalno nije dozvoljeno, iako znamo da se takvi slučajevi dešavaju u praksi, ali ja ako se vratim... Možete vas uvek gledati kao poslanika Demokratske stranke Srbije. Ako se vratite jedan dan u pravosuđe. Ako se vratim u pravosuđe, to je nemoguće, jer to su nespojive dve stvari. Pravosuđe kao predstavnik zakonodavni, predstavnik sudske vlasti je nemoguće, nespojivo je. Da, ali morate da se opredelite čime ćete se baviti. Jeste, to ste upravo. Ako kažete neću više da budem političar, na to sam mislio. Aha, to da. Na tu varijantu, da kažete neću više da budem u politici nego se vraćam sudu. Jeste, ali ja više sad i sa ovim političkim iskustvom... Kako će vas onda ljudi posmatrati? E, pa to je to. Ako ova garnitura naravno ostane na vlasti. Pa očekujem da bi u toj situaciji ja provela se jako loše. Da. Jako loše, ali ja sam poslanik u Skupštini koji jako žestoko kritikuje ono što se dešava danas sa pravosuđem, jer zaista smatram da je
ne da nisu pokrenute reforme, nego je ova reforma izazvala jedan fijasko i dovela je bukvalno do kolapsa pravosudnog sistema. I ono što je najstrašnija posledica ovakvih, nazovi reformi, u pravosuđu jeste trajno nepoverenje građana u sudski sistem, a ne samo građana, običnih ljudi, već i investitora, od čega nam zavisi uopšte i dolazak direktnih stranih investitora i uopšte pomak domaće privrede. Jer niko danas neće da ulaže u Srbiju ako nije siguran za svoj kapital. Ako će da rešavanje i epilog određenog sudskog spora da čeka 20 ili 15 godina, pa verujte mi, po takvim okolnostima ni ja ni vi ne bi ulagali u bilo koju državu. Kada ste počeli da se bavite politikom, zašto ste baš odabrali DSS? Pa zbog toga što je to bila jedina opcija koja je u sebi sačinjavala i obuhvatala i demokratski princip delovanja i nacionalno opredeljenje. Ja sam rođena u Bosni i Hercegovini, u Bihaću, i za mene je djeca da sam došla kao mala u Srbiju, ali za mene je jednostavno Srbija uvek bila matica država koje sam ja stremila i težila, i lično smatram da je ljubav koju gajite prema svom narodu i taj nazovi patriotizam izuzetno važno obeleže svakog od nas pojedinačno, i bez toga vi ste spremni na svaku vrstu prodaje i svaku vrstu kalkulacije. Sa državom, sa nacionalnim osjećanjima nema igre. To je za mene, kako da vam kažem, jednostavno osjećanje koje je u mene usađeno od malih nogu, i Demokratska stranka Srbije je od uvek bila stranka koja je obuhvatala ta dva za mene ključna principa delovanja, i ono što mi je vrlo važno, ona je ostala dosledna u zalaganju za ostvarenje svojih principa i ciljeva, nije napravila nikakvu vrstu, tako da kažem, koketiranja sa trenutnim izazovima, ostala na svom putu i na svojim nogama, i ja sam sa ponosom član Demokratske stranke Srbije i tu ću i ostati, hvala Bogu. Jedno vreme ste bili čak i odbornik u Skupštini opštine Savski Venac. Jeste. Kako je izgledao taj period? Pa to je jedan izuzetno dragocen period u mom političkom sazrevanju, jer sam ja u stvari tu prvi put se suočila sa pravim političkim delovanjem i odlučivanjem. I zaista mislim da neko ko prođe to iskustvo na lokalnom nivou drugačije sagledava stvari na republičkom nivou, jer to je izuzetno veliko iskustvo. Način odlučivanja na lokalnom nivou i prolazak kroz sve te institucije, odnosno kroz sve te faze delovanja, je nešto što samo faktički možete da nadgradite kada jednog dana postanete poslanik ili budete čak u izvršnoj vlasti. To je samo nešto što može da vam koristi, i mislim da je tu sam spoznala ono pravo lice političkog delovanja. Dobro, i Savski Venac je ovako dosta bogata opština u Beogradu. Pa jeste, ona jeste relativno, ne mogu da kažem mala opština, ali po broju stanovnika nije preterano velika, ali je na Savskom Vencu skoncentrisano sve. Tako da je ona danas jedna od najbogatijih opština u Srbiji, ali na njenoj teritoriji su smeštene maltene sva ministarstva, ona nema naravno svoju industriju, ali su sve državne institucije na njenom teritoriju. U to vreme kada ste bili republički poslanik i vaš politički lider je bio u vlasti, dr. Vojislav Koštunica, kako su izgledali ti periodi, a kako je danas? Malo pre ste napomenuli da ste žesto kritičar sadašnje vlasti, što je normalno u politici. Pa moram da vam kažem da kao poslanik, ne zbog toga što smo mi bili Demokratska stranka Srbije, što je bila na vlasti, ali iskustvo u Narodnoj skupštini je bilo potpuno drugačije u odnosu na ono što se dešava danas. Tada je bilo zastupljen je bio dijalog. Dnevno smo komunicirali sa predstavnicima opozicije, što se kasnije i videlo kroz mnoge odluke koje smo usvajali. Ja ću samo da vas podsjetim da smo jednoglasno usvojili ustav u Skupštini, da smo imali apsolutni konsenzus pri usvajanju svake rezolucije, što je danas apsolutno nezamislivo. Jednostavno, vladala je jedna zdravija atmosfera, ali za to, da bi to postigli, neophodno je da imate volju i neophodno je da svakog ponaosob, svaku poslaničku grupu, bez obzira da li je ona vlast ili opozicija, uvažavate. Danas toga nema, danas ne postoji razgovor između opozicije i pozicije, i zato nam danas Narodna skupština izgleda ovako kako ona izgleda, i zato je, nažalost, ugled Narodne skupštine toliko srozan da je čak ni garda, ni crveni tepih. Pogledajte samo situaciju, koliko smo mi vremena izgubili da bi se udostojili poslanici Srpskog pokreta obnove da se pojave.
Da, na skupštini. da. Kakva je tu trgovina bila? Šta se tu dešavalo? E pa eto, pogledajte, 3-4 poslanika koliko ima Srpski pokret obnove je uspeo da Da. koči, da koči jednostavno jednu odluku, ovog puta opet iz pravosuđa. U pitanju su bili izbori članova Visokog saveta sudstva, znači nije se radilo uopšte o nekoj političkoj odluci, ali su oni uspeli na taj način da zakoče, ja mislim, 3 nedelje skupština nije uopšte radila i pod velikim znakom pitanja je bilo da li će uopšte da se sastane da ti članovi jednostavno budu izabrani. Oni su uslovljavali kao što to uslovljava svaka mala stranka, ali sa tim znate kako možete da se izborite. Očigledno ova vlast nije našla drugi metod, nego je kada god ima uslov neke male stranke i neki zahtev za ispunjenje, ona poklekne i ispune. I zbog toga nam je stanje u državi takvo kakvo jeste. To je zbog toga što se prave neprincipijalne koalicije. Vi danas imate u istoj vladajućoj koaliciji SPO, koji se recimo zalaže ili se zalagao, sad više i ne znam jer je kod njih došlo do preokreta, za monarhiju, koja je bila stranka desne orijentacije, koja sasvim dobro da. Sarađuje sa recimo predstavnicima SPS-a i za njih onog trenutka kada je obezbeđivanje vlasti u pitanju nije nikakav problem. U dve reči, pobrkani su lončići. Ali recimo kada dođete na teren toga da se odlučuje o recimo rehabilitaciji četnika i onom zakonu o partizanima i četnicima, sad više i ne znam kako se da. Zove, tada vidite da na površinu ispliva sva ona prava priroda njihovih odnosa. Tako da ova vlast je sačinjena, nažalost, ovo je jedna neprincipijalna koalicija u kojoj Demokratska stranka i SPS sarađuju najbliže. Da li ste to mogli da zamislite pre, recimo, 5-6 godina kada su bili, ajde, bar nazovi najljući protivnici? To je jednostavno dokaz da na našoj političkoj sceni je sve moguće, sve moguće da. I da je ovo zemlja onako poprilično političkog apsurda. Koja vam je politička partija po svom programu najbliža? Mi danas, je li ima takve partije u Srbiji? Pa naravno, mi, kao što znate, u jednom periodu od 2004. na ovom, mi smo bili stranka najšireg političkog potencijala. Mi smo mogli da sarađujemo apsolutno sa svima. Mislim da imamo jako dobre odnose sa Srpskom naprednom strankom i da ako dođe do određene vrste političkog, zajedničkog političkog delovanja, onda će tu u svakom slučaju da bude Srpska napredna stranka, bez obzira što imamo određene različite poglede na pogled recimo po pitanju Evropske unije, donekle i na način rešavanja problema na Kosovu, kao i kada je u pitanju recimo promena Ustava, ali ja zaista smatram da to nisu neprevaziđeni problemi, samo je neophodno da o tome dublje, argumentovano i jednostavno na jedan pravi demokratski način sednemo i da donesemo zajedničke odluke, ako nam je to uopšte u interesu. A Srpska radikalna stranka? Srpska radikalna stranka, apsolutno da, zašto da ne? Mi možemo da sarađujemo sa Srpskom naprednom i sa Srpskom radikalnom strankom ukoliko nađemo jedan zajednički imenitelj oko koga možemo da se okupimo. I onda bi takav jedan blok mogao da predstavlja izuzetno dobar alternativni put zamene ovakve vlasti. Možda će se onda i Šešelj i Toma Nikolić pomiriti na neki način. Čisto u toj sumnjam, priči, ako bude ta koalicija. Čisto sumnjam, ali mislim da to bi bilo mnogo bolje za državu, jer bi tada bilo izglednije da ova vlast koja jednostavno vodi Srbiju putem propasti može da ode. Vreme ovoga našeg razgovora se polako, ali sigurno bliži kraju. Za sam kraj, ovako da javimo našim gledalcima, kad vi lično očekujete da budu raspisani izbori? Pa izbori i moraju... I kako su vam očekivanja? Izbori moraju da budu raspisani do 13. marta, to su bar tako najavila i to je zadnji krajnji utorak, krajnji, da, 13. jeste, marta. Jeste, to je krajnji ustavni zakonski rok. I da li će biti održani na Đurđevdan, ja lično ne bih volela, jer to je po starom srpskom običaju ipak slava, na taj dan ne bi trebalo da se održava izbori. Neka se održa ili 29. aprila, ako se ne varam, to je prethodna nedelja, ali kad god da budu, mi ih dočekujemo spremno, mi nudimo program, nudimo naravno mogućnost da zamenimo ovu vlast u saradnji naravno sa drugim strankama. Nažalost, nismo toliko dovoljno jaki da možemo sami da dođemo na vlast, iako će nam to biti jedna od budućih ambicija.
Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, naš današnji gost bila je Milica Radović, potpredsjednik Demokratske stranke Srbije.